U okviru projekta Korak do posla, Petromkinja ovih dana ima praktičnu obuku sa licenciranim gerontodomaćinima i domaćicama. Jasmina Demirović je jedna od polaznica. Kaže da se odlučila za ovu obuku jer voli da pomaže ljudima. Ja sam još uvek ovaj na praksi, za 8 dana završavam, 5 meseci sam imala praksu. Meni obuka znači puno, baš mi znači, jer sam prezadovoljna i sa sobom i sa radom i sa korisnicima, baš mi znači i nadam se da ću da nađem posao, trudit ću se. Jasmina je prošla sličnu obuku kao što sam i ja prošao, čuli smo iste informacije, tako da se u mnogo tome slažemo. Ona je to jako brzo savladala sve. Bilo koje pitanje imali smo koordinatora iz Crvenog krsta koji nam pomaže. Jedna od korisnica usluge pomoć u kući je i Altana Ibrahimović. Kaže najviše joj znači pomoć pri kupovini lekova i namirnica. Najviše mi znači što on ide u grad da mi kupi. Ne mogu da hodam. Oprala mi zavese, nakačila mi, počisti izmete, opere. Pita me kad imam nešto, ispegla mi. O tome koliko ova pomoć znači starijima govori i baka Radmila, koju gerontodomaćice obilaze 3 puta nedeljno. Sve što možeju. Sad je ova kiša oluja napravila, ona je sve pomogla Jasmina da se istera pesak, voda je ušla u dvorište. Sve mi pomognu što možeju za ti 2 sata. Živite sami, koliko vam znači to što s njima možete i da porazgovarate? Pa mnogo mi sine to znači, mnogo sine, ja sam potpuno sama godinama. Počistimo, sredimo, kupujemo hleb, lekove, šta još treba, tu smo. Znači mi, jer nemam posao i onda mi to mnogo znači da bi sutra mogla da nađem posao. Pa radim oko godinu dana negde, tako, pa evo sad su krenule, ovo je neki program sa romskom populacijom koja se uključuje u ovaj posao koji bi kasnije mogli da rade, tako da mislim ja sam zadovoljna, pomažu mi. Pre praktične polaznice su imale i teorijsku obuku. Teorijsku nastavu gde su se one upoznale sa poslovima koje obavljaju gerontodomaćice, takođe smo imali razne radionice o komunikaciji, komunikaciji pre svega sa starijim osobama, jer je to zaista donekle specifičan posao. Takođe su prošle obuku prve pomoći, one su obučene i da mere vitalne funkcije korisnika. Sekretar Pirotskog Crvenog krsta Sanja Stanković kaže da su zadovoljni dosadašnjim radom polaznica u okviru ovog projekta. Gerontodomaćica je jedan vrlo odgovoran i ozbiljan posao i traži stalnu i permanentnu obuku, jer svaki naš korisnik je individua za sebe. Svako je poseban na neki svoj način i moraju da budu stvarno vrlo odgovorne i ozbiljne u obavljanju ovog posla, što su do sada i pokazale nove polaznice. Ovu uslugu Pirotski Crveni krst realizuje već 10 godina. Osim obuka za gerontodomaćice u okviru projekta Korak do posla koji realizuje Udruženje građana Ternipe, organizovane su i obuke za kozmetičare, vrtlare i poslastičare.